Cafe vam predstavlja. Tako. Gotovo. Dobro jutro, čika Đorđe. Znam, kasnim, u redu je. Zvao me Sabo, možete ga pitati. Nešto mu je softver na kompjuteru, haos. Ja došao, popravio sam za 2 minuta. Što vi kažete, malo uzaludno kucko, ali je pomoglo. Neka, sine. Neka. U toj kutiji ipak je budućnost. I ja sam sam, da kažem, nekada se trudio da držim korak sa budućnošću. To i ti treba da radiš. I ja sam nekada, eto, pratio te trendove. Ako se nosila, da kažem, kosa kao bube, onako, tako sam je i ja nosio. Šišeju me, tako sam i ja nosio. Tako i ti treba da radiš. Ko ti drugčije kaže, ko ti kaže da ne pratiš i da ne slediš budućnost, taj ti ne želi dobro. Jeste dobro, čekaj, Đorđe? Malim? Pa ste dobro, mislim. Sve u redu. Dobro sam. Biće, što kaže naš narod. Nego, teo sam nešto da te zamolim. Onako, prijateljski. Ipak smo mi neki prijatelji u ovoj kancelariji, nije samo posao, posao, preko glave posao. Pa jesmo, kako nismo čekati ovdje? Pa naravno smo prijatelji. Da, recite, ajde, ajde, šta mogu da učinim? Šta? Treba mi prevoz do jednog udaljenog mesta. Ti znaš da ja ne vozim još od onog u Gajdobri. Šta je bilo u Gajdobri? Nije ni bitno sada. Biće ti plaćeno. Dobro. Ako ne u novcu, ono u piladima ili nekoj drugoj robi. Ja benzin, odmah da vam kažem, plaćam u novcu, već dugo ne primaju pilad. Dobro, razumeo sam šta hoćeš da kažeš. Pa mislim. Podelit ćemo troškove. Nije nikakav problem, zaista. Jedino što te molim... Šta? Da se obučeš u skroz crno. Skroz. A ja... izvinite. Ja o parama, a vi na sahranu. Pa ko je, čekaj, ne Đorđe, da si, Panđo, nemoj... onaj čovječe, šofer stari što je vozio nekad. Panđo? Tako nemo stići. Ma Panđo, brate, mili, šukrija Panđo, onaj komšija naš. Zamisli, on je čekao 5 sati, čovječe, na granici, 5-6 kilometara kolona bila. I šta si joja dok je stigao, dok je on otkačio nju, dok je on nju malo oprao, pa jeb ga, razumiješ, nije to sad, ipak se to pozajmljuje, ne može u bilo kojem stanju, razumiješ. U ostalom, šta će tebi tolika prikolica, čovječe, da ne seliš taj pečić je salaš? Ne. Treba mi za jedan posao dole u Srbiji. Dobro. Ja idem sa Živanom još jedare da pređem plan. Ti odmah idi kod Dragana na veternik. Zakači prikolicu i dođi kod nas kući da nas pokupiš na salaš. Čekajte, čekajte, stanite. Zar ne vozim na sahranu? Šta se dešava sad? Kakav plan, kakva Srbija, kakav Žika? Šta pričate? Boškić, sine. Šta? Za tebe je najbolje da što manje znaš. Tvoje je samo da voziš. Prijetno. Čeka, Đorđe, stanite. Ne, ne. Znači, ne idemo nigde dok mi ne kažete šta je po sredi. Ajde, molim vas, objasnite, ništa sad više ne razumem. Pravo je mali, Đoku. Šta se oblačim u crno? Ajde, nema, ajde, recite šta je. Ma još, Đoku, pravo je mali, brate. Pa ja ti pozajem onoliko čudo, a nemam pojma o čeme se radi. Prvo, ako su opasne materije, joja će me ubiti, razumeš? Pa moraš mi reći. Nije to. Reći ću vam šta je po sredi. Ali ova informacija je samo za vas. Ma govor, živ se oznaja. Idemo u Svetozarevo da otmemo žirafu. Šta? A? Pa čekaj malo. Pa nije... Pa ja ne mogu da... Ti znaš što na moj račun, jel to? Pa rekao sam ti, čovječe, Dule će ti namjestit taj crijep, brate mili. Pa za jedan dan samo se najavi, namjestit će ga. Pa znaš ti otkud ti, znaš ti koliko je to čudo, to je... Ali ti znaš što ona je... Kod nas je u Šipovu došao cirkus. Išmo ja, Joja, mali Joja, ne veliki to, dan. Ne to, idiote! Ne to! Uzet ćemo žirafu, a ostavit ćemo im ovo. Izgubite dva... Vi niste, jeste vi normalni? Jeste vi normalni? Da otmete žirafu da bi pobedili u finalu kupa, jeste vi normalni? Ajde, siso, šta? Mora. Pa da me uhapse za otmicu, ja da ga vozim. Pa vozač uvek najmanje robi ja.
Idiote jedan, pa pomisli ljude koji će klicati. Čitav stadion će da viče. Arhivsko, arhivsko. Ma, ne dolazi obzir. Što se mene tiče, prikolicu da si zaboravio. Ja to joj da kažem, pa si ti normala. Pa meni bi zatvor bio raj, šta bi joja uradio u familiji, da kažem i meni lično. Pa šta treba da radim? Šta treba da radim? Pa neću ja živjeti 300 godina da mogu da čekam. Ja sam im prošle godine pustio da igraju. I? Šta je bilo? Dokle da čekam? Ne, ne mogu više. Ovog puta neću rizikovati. Nema ništa dok ja ne uzmem stvar u svoje ruke. I ja vam kažem, to će ići glatko. Obučemo se u crno, žirafu za gribu, one male što ima antenice. Ajme. Na njih će se zakačiti živa. On će se popeti gore na onaj dugački vrat. Kad on joj zapuši usta s jednom velikom papikom. Vi se saberite malo. Ma nemoj. Ja da za tebe vučem afričku stoku krupnog zuba. Treba da mi napomeni. Sram te bilo. Ne, vi ste idioti, jedni pokvareni. Ma ja sam budala, ja mislim da će dva dođeš, a meni da pomognu. Čekaj, Đorđe, samo jedno pitanje. Što baš 2-0? Ma živan igro, tačan rezultat na kladje. Maršapolje! Maršapolje! Materina, bezobrazna ona, koja te odganila. Ti materina, bezobrazna ona. Halo? Glavni arhivata Čvrkav Đorđe privezi. Jel me čuješ? Jel me čuješ? Jel me čuješ? Idiote! Saberi se! Više! Budi jednom trezan! Odmah polazi. Svrati do babe. Jel me čuješ? Svrati do babe i uzmi frigotašnu. Ne za pivo, idiote. Za pingvine, Živane. Za pingvine. Državni posao vam je omogućio OM Cafe.